Dobroveče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Ivana Anđušić-Maksimović i Zorana Runović. Zabavlja vas Ana Štajdohr sa bendom. Sada čovek koji uvek gađa pravo u metu, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Svima, dobreče! Odmah, treba da krenemo nečeg što je veoma važno, a to su moji saradnici. Pošto u ovom trenutku mi je užasno bitno, Bane, da dođeš da mi spustiš ovu desnu nogavicu, digla mi se zbog ortoze, i da, ljudi taman, da objasnimo ljudima da bi narod znao. Samo dole malo uvotiš i poučiš. No, eto, hvala, brate. Hvala. Da krenemo od sporta, može, ja? Jej! U novinama piše dolazak Đokovića podigao cene imanja u delu Srema. Takozvani Grand Srem. Idemo odmah na reklame da ne bismo gubili mnogo vremena. Mora se zaradi neka lova, je li tako? Da vidimo da li je plećka poskupela, da li u uluštima plavi gel ili neke druge boje i šta nam već reklame otkrivaju. Zabavlja vas bend Ane Štajdohr, pevaće vam naravno Ana Štajdohr, koja je večeras lepša nego ikada. Čestitam koleginice, divota je gledati vas. I ja se vraćam posle reklama da odradim ovo moje. Uživajte. Ostanite sa nama. Ne znam zašto si toliko dugo čekao da... E, pa sad ću da ti kažem. Ima u glavi sliku da ja god do pola sedim kod kuće, znojim se i navijam. Tako je. Trudnoće i deca, uopšte dva dečaka, stvarno te promene. Da dođem do te jedne jedine koju nema. Tamo gde je meta zamisli muža, na primjer. Pa naravno. Ili sve krvo. I tada sam odlučila, ako što bi ja gubila vreme, hajmo mi još jedno dete i ja sada... Ja sam drugo dete tokom COVID-a. Kada je teško, ja svima preporučujem stoju. Mislila sam da će da kaže najbolja pevačica uvijek. Otkonite moj san. Zaista nemam prilike da gledam ovakve stvari često. Da je zanimljivo podjednako koliko i meni. Nestala za uvek s praznim nadama. Voli me ovu noć.
Moram sam malo drugačije da hodam, da mi se ne digne nogavica. Bane neće više, ne želi da... Kaže da mu... Ne vezi. Starleta očajna nakon što je izašla iz zatvora pokušava da dođe do zadruge. Ili do poslaničke klupe, šta brže upali, vidjet ćemo. To je jedna od te dve stvari će se desiti sigurno. Na... Kobasici jada ponovo u Beogradu na pijaci Đeram. Zvuči kao sedeljka koju organizuje demonja. Da. Na... Šta? A voliš i sedenje. Tajlanđanka došla u srpsko selo i postala srpska snajka. Ili zet, vidjet ćemo. Ima vremena. Ima vremena. U Subotici iskliznula tri vagona cisterne sa propanom. Subotičani su u fazonu, hvala Bogu da ne moramo više da se besimo. Malo promena. Silovatelj promenio ime u zatvoru pa zatražio šminku i premeštaj u žensko krilo. Izgleda da mu premeštanje po muškom krilu nije baš prijelo. Vrbašanin vozio pijan pa izazvao saobraćajku. Ali nisu mu ni radili alkotest. Samo su ga naterali da kaže Vrbašanin. Ja bih rekao sam iz Rume, šta me briga. Srpska pravoslavna crkva poručuje joga je nespojiva sa pravoslavnim hrišćanstvom. Mada je Isus izveo dosta zahtevnu asanu. U Subotici... U Subotici su iskliznula tri vagona sa propanom, jer je pruga malo propanula. Da. Sad je najopasnije da šetaš pored pruge, vrati. Ma ja da vidim prugu, odmah bežim. Pusti. Razbojnik upao u marketu, perio pištolju radnicu, ona u njega prst. Jer ona ima supermarket moći. Gledamo zanimljive činjenice. Naprednjaci su jedini čopor vukova koji šiša ovce. Ambasador Srbije u Maroku Ivan Bauer je plivao za časni krst u bazenu jer nema smisla da stavlja krst u džakuzi. Januar traje kao da je serija na TV Prva. Aleksandar Vučić je imao više povlačenja nego dres Lionela Messija. Krtica može da iskopa tunel dug 75 metara tokom noći, što je za 30 metara više izgrađenog tunela nego što je imala za vreme DOS-a. Molim lepo. Molim vas, nema laži, nema prevare. Sve može se izmeriti, tako? Sve znam. Medvedi u Karpatima prekidaju zimski san zbog veoma toplog vremena. Priča se da šetaju samo u gaćama po pećini. Veliko pitanje ovih dana u srpskoj štampi. Kako će izgledati krunisanje kralja Charlesa III? Šta znam, jedan drži krunu, dvojica podvijaju uši. Ko će ga znati? U novinama piše, snimaće se film o Michael Jacksonu. Za glavnu dečiju ulogu se niko ne otima. Iz Crne Gore za 25 godina otišla skoro četvrtina stanovnika, a za 35 godina možda ode i Milo. Svinja ubila mesara u Kini. Postoje izvesne šanse da je u samoodbrani. Svinje su poludele, jesi vidio? Prošli put su imali ono prase što je pobeglo na Altini, sad svinja ubila. Oho, Miću. Svinje uzvrće udarac. Poznati američki meteorolog pretučen u metrovu. Povrede su mestimiče sa kratkotrajnim podlivima. I jedan vrlo zanimljiv događaj. Pijena Ruskinja skočila u kavez sa lavom. Lava koja je pametan treba traži 500 evra mesečno za pola kaveza. Izvoli, molim. Ukrajina traži od Amerike bombe koje je NATO bacao na Srbiju. E, pa ne mogu te, te su zabranjene. Nemojte, molim vas, to je... Nije po Ženevskoj konvenciji, pa nećemo se ponašamo kao divljaci ovde. Gledamo vesti iz budućnosti.
Gledate vesti iz budućnosti za 27. januar 2033. godine. Ministar za displej na Genex Kuli, Aleksandar Šapić, poručio je da displej i danas funkcioniše u najboljem redu, a deluje da bi nepromenjeno mogao da radi sigurno još desetak dana. Nakon toga će izaći u javnost sa novim informacijama. Jedan od viđenih kockara snimio je reklamu za pozorište. Glumci su toliko podržavali kladionice, pa sam morao nekako da im uzvratim uslugu, pojasnio je kockar. A i treba mi kinta. Država sve teže izlazi na kraj sa kraljevcima delova pruga, jer ovi sada već imaju više pruge nego Srbija i beže brzim vozovima. Fudbaleri ljubitelji izlazaka po splavovima sve češće se prebacuju na vaterpolo, kako kažu, iz sigurnosnih razloga. Hologram predsednika Aleksandra Vučića u svom dnevnom obraćanju naciji objasnio da bi narod razumeo. Hologram naroda koji odavno više ne živi tu i dalje ne razume. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Jeste čuli da su otkrili da Šapić ima neku vilu od 400 kvadrata pored Trsta? Ne, nisam ljubomorno uopšte, nego je zaboravio da prijavi ovom savetu za borbu protiv korupcije. Sad je sve okej, sad znamo da ima i sad je sve u redu. Nada Obrić oplela po kebi. Ukrao mi je najveći hit. I nije mu bilo dosta, nego i obrve uradio konav. Veoma, koliko je to... Još jedan zanimljiv naslov. I Jašar ide kod plastičnog hirurga da se napravi na vaša, Rahmedovski. Jašar Rahmedovski je dobar za prekid karijere plastičnog hirurga, znaš. Jer realno on kad sedne i ti kao... Nemam šta da uradim ovdje. To je to. Da. Željko Vasić otvorio dušu. Kaže, bio sam i homoseksualac i narkoman. I Georgijev i Marović pride. To je... Slede potresne scene u nastavku serije Igra sudbine. Ili kako to oni zovu, gluma. Vreme za našu staru rubriku, Dnevnik malog Aleka, koja je posvećena našem predsedniku. Mada, jeste primetili da sam ublažio malo? Jeste primetio, mnogo mi je važno da mi to kažete. Vodim računa već mesecima, nikome ne hvali. Niko da kaže, evo ga Ivanović, se vratio humoru, umano se politike, znaš. Jer znate zašto? Skapirao sam da u stvari nikoga ne boli dupe šta ima da kažem u politici. Realno. Ljudi me doživljavaju kao cirkuzanta i klovna, i nema razloga uopšte da se predstavljam kao nešto drugo. Tako da u sklopu te ljubavi koju osjećam prema predsedniku i generalno prema dostignućima Srpske napredne stranke, napravio sam rubriku Dnevnik malog Aleka, koja se bavi zanimljivim trenucima u detinjstvu našeg predsednika, koje je bilo veoma važno jer ono ga je oblikovalo i napravilo onim što je on danas. Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, na času odeljenske zajednice, dok je razrednik govorio, ja sam sedao u ćošku, sam. Tako sam tražio, jer nije bitno gde sediš, nego šta govoriš. A ja sam govorio gde hoću da sedim. Učili smo u školi priču o dečaku koji laže da dolazi Vuk. Ja bih voleo da sam Vuk u toj priči, ali da lažem kao dečak. Osećam se snažno kao Vuk, učim vredno kao mrav. Rezultati su mi najbolji, kao da sam tigar. Ako me sateraju u ćošak, branim se kao pacov. Kad nastavnica kaže da dođe roditelj u školu, ne znam da li misli na mamu, tatu ili na Ezopa. Sve o svemu, stalno neki problemi. Predsednik Aleksandar Vučić je čestitao Kini godinu zeca. Eto, kad ste videli Vuka da ovako ispuštaju zeca? Realno. Predsednik Vučić je rekao, juče je bio najteži dan za Srbiju. Pusti Srbiju, bre, kako si ti, bre? Radikali ostali dužni Happy-u i Pinku 66 miliona dinara. Stigla na naplatu ležarina za Šešelja. Jeste ispratili taj tekst? Najveći spektakl koji sam ja pročitao poslednjih mesec dana. Novinari ga zovu i kažu, dugujete
Happy i Pinku 66 miliona, a on daje odgovor, malo ću sad parafrazirati, kaže, malo su i oni krivi što su se kladili na nas da ćemo da uđemo u parlament pa da ćemo moći da im platimo. Tako da, molim vas, treba da... Znaš, što su mislili da ću da im platim? Njihov problem nije... Vojislav Šešelj je rekao, nije Vučić veverica. Tako je, veverica je Radeta. Predsjednik se pohvalio... Predsjednik se pohvalio, našli smo još jedno mesto sa više zlata nego u Žagubici. Ajde, JTV. Vučić je rekao da je spreman da se povuče, pa napustio centralu SNS. Kad bro tone, Vukovi prvi beže, ili tako nešto, ne znam kako ide. U svakom slučaju, gde god on bio, šta god on radio, budno oko naših reportera je tu da zabeleži svaki veliki trenutak, a otprilike svaki njegov trenutak je ujedno i veliki koji ćemo pamtiti dok smo živi. Što bi rekao moj komšija, što kraće to bolje, ali ja ne ulazim ko kako želi. Vreme je za Žurnal. Predsednik Vučić je na društvenim mrežama dobio podršku cele nacije koja je kačila slike Vukova. Srećna je ova zemlja što nam se predsednik ne zove Aleksandar Kitić. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kaže, imaćemo mnogo muka i problema u budućnosti. Dobro je, predsedniče, važno je da se ništa ne menja, narod ne voli promene. Predsednik Vučić je na sastanku Srpske napredne stranke poručio saradnicima da je spreman da se povuče. Dragi predsedniče, tvoj narod je uz tebe, ako se povučeš, povuci i nas. Da. Umereno, pa tako, umereno, fino, jel treba da se spusti? Ne treba, sve u redu, to. Koncentrisam sam da ovu desnu nogu ne mrdam da mi se ne bi ovo... Oj, neće, ka, sad ti, brete, ja spuštem nogavicu. U svakom slučaju, nebitno večeras, imam sjajne gošće, dve divne dame koje osim što su lepe, one su i pametne, osim što su lepe i pametne, izuzetno su uspešne. Tako da se nadam da ćete večeras uživati u mom razgovoru sa njima. Sa nama, za 3 sekunde, ovde je Zorana Runović i Ivan Anđušić Maksimović. Vreme za moje večerašnje gošće, u principu to su dve devojke žene koje imaju više zlata i srebra i bronze nego bilo ko koga ja poznajem. Sa nama večeras Zorana Runović i Ivana Anđušić Maksimović. Dobro veče! Dobro veče! Malo smo se šalili pre početka emisije da Zorana na svaki 10 godina gostuje kod mene i to je prilika da obuče haljinu. Tako je. I da Srbi sada treba da zapamte ovo. Jer, tako je, dajte jedan plov. Sljedeći put, ne, ne. Da, za 10 godina, slušaj. I aplauz. Da. Ja mogu da garantujem da sljedećih 10 godina ćeš ti i dalje biti šampion, ali da li ću ja imati emisiju i raditi na televiziji? Oćeš, moram ja da se pojavim opet u haljine. Moram, ako ništa izdržat ću zbog tvoje haljine. Normalno, znači, normalno. To je okej. Okay. Ivana, ti si prvi put kod mene. Tako je, ne znam zašto si toliko dugo čekao da me ugostiš. Pa sad ću da ti kažem zašto. Tada kada si osvojila ovu 100. medalju, mi smo probali da te dovedemo, ali ja nisam imao emisiju preko leta, ti si na jesen negde otputovala i onda posle toga se desilo brak, prvo dete, drugo dete, nisi bila tu i tako dalje. I evo sad sam bukvalno ugrabio priliku, ono, bio sam u niskom startu da uletim u pucanj, što se kaže. Meni je čast da sam u tvojoj emisiji zaista gledana i u našoj kući, tako da jako sam se... Drago mi je, to mi je posebno drago. Vidim da smo sad imali na Twitteru ovo, znaš. Bilo je na Twitteru razne gluposti, ali do tome ćemo posle. Ajde, prvo da vidimo. Za ovako dva šampiona ne treba neki poseban povod, ali mi smo da bismo ispunili tu formu novinarsko-sportsku, izabrali ovaj neki internacionalni kup koji ja ne mogu da izgovorim kako se zove, da li je H&N. H&M. Ajde, recimo samo internacionalno takmičenje. Internacionalno takmičenje. Inače, jedan od najvećih turnira u Evropi koji nije u domenu svetskog kupa, evropskog prvenstva, svetskog prvenstva i sl. Mi na svako takmičenje idemo kao favoriti već, ja ne znam, od kada ja pratim sport, još od 80. godina, kad je streljaštvo u pitanju. Nekako i kad je teško u ovoj zemlji i kad ničemu nemamo da se nadamo, strelci se vraćaju s medaljama gde god da su otišli. Sad, jel osjećate taj pritisak pred odlazak da kao morate nešto donesete odande ili...
Pa, da. Da, mislim, realno, ali nekako se čovjek saživi sa tim. Ja od kako sam krenula, ja se bavim ovim sportom već 22 godine i nekako u poslednjih, pa recimo 10 do 15 godina osjećam to neko, ajde recimo, nazovimo breme, ali to je realnost. Realnost je kada si u ovakvom sportu koji je ovoliko uspešan da se tebe non stop očekuje pa, nešto. Da. Mislim, ja sam imao prilike da razgovaram s našim sportistima svim mogućim. I otprilike, ajde kažemo, to što vi strelci imate, to imaju vaterpolisti i to imaju košarkaši. I u zadnjih 10 godina i odbojkaši. Dakle, a to su neki sportovi gde mi uvek očekujemo da se donese medalja, da se bude u samom vrhu. I osetio sam da negde ove mlađe generacije sad već to doživljavaju kao sastavni deo svog života da moraju da donose medalje. Prosto normalno je da svaki put se dođe sa medaljom, ali evo ja koja 3 godine nisam... Sad se te da pitan koliko je prošlo? Jeste, otprilike 3 godine je prošlo i sad osjećam onako i pritisak onako jer želim da se pokažem naravno u najboljem svetlu tamo gde sam stala da nastavim, a opet prosto da se uklopim u ceo tim jer znam da oni uvek osvajaju medalje. Zorana uvek. Tako da ja biti deo toga. Ali nego ona. Ne, evo, mogu ja malo da te hvalim, ali za razliku od većine gledalaca, ja znam koja je njena tajna. Kada je bila kod mene pre 10 godina, ja sam joj rekao da svaki put kad ide na veliko takmičenje, kad treba se koncentriše, ima u glavi sliku da ja god do pola sedim kod kuće, znojim se i navijam. Tako je. I osvojila, evo, koliko si medalje osvojila od tada, evo, reci. Znaš kako, do sad su me pitali jedno 50 puta koja je tajna. Sve kako ja njima da kažem, znate, ima jedan gospodin. Ima jedan voditelj u Srbiji, znate. Jedan voditelj, jedan divan gospodin kog ja tako, eto, zamišljam. On je moja mala tajna. On je moja tajna, ali ne, to je samo za mene. Bilo do sad, sada si svima ti to lepo rekao i sad je tajna. Sad i ti znaš tim što ne vrši nikakav pritisak, možda u tom slučaju to neće raditi, znaš. Dobre, probacimo. Mislim, otkud znam ja sad, svako ima svoju malu tajnu. Tako je. Ali, ako ne smisliš ništa bolje. Okej, hvala ti na raspolaganju. Šalim se malo, ali sigurno nije jednostavno, Ivana, rodila si dvoje dece, je li tako? Imaš dvoje dece i kapiram taj proces, pošto sam i ja dva puta prošao kao posmatrač. Dva puta si se. Da, kroz to. To je nešto što utiče na žene u svakom smislu, menja im i organizam i um i vratiti se posle svega toga opet u neki sportski mod. Ipak je sport sport i on traže od čoveka koncentraciju, disciplinu, posvećenost. Da li misliš da ćeš to sada opet moći ili da li vidiš neku razliku u svojim performansama? Vidim ogromnu razliku. Nekako sada mislim da mi je lakše jer prosto streljaštvo više nije moj prioritet. Nije mi to najvažnija stvar na svetu, iako je moja prva ljubav i što se i vidi jer se već treći put vraćam njemu. Nekako trudnoće i deca, uopšte dva dečaka, stvarno te promene, tvoj pogled na svijet, tvoje prioritete, funkcionisanje. Nekako oni su najbitniji i onda sve ostalo uklapaš po njihovim nekim... Da. Po njihovom ritmu. Ali stvarno mogu reći da eto, uz neizmjernu podršku svih, porodice, supruga, prijatelja, sam uspela da se organizujem i da eto, odvojim tih nekih sat, dva, tri dnevno i da ja otreniram za svoju dušu, za sebe, a s obzirom da sam mirna i ostvarena žena, to se nekako vidi tamo kad dođem i na takmičenje i na treninge. Tako da ja zaista verujem da će uz ovu vašu tajnu uspjeha to se doći na svoje i da će biti pa, slušaj, kako treba. Ti kažem, ti ipak imaš... Da. Je tako, ona ima mogućnost uvek da tamo gde je meta zamisli muža, na primjer. Pa naravno. Ili svekrvu, ili šta već, nemam pojma. Ne, svekrvu, ne, za svekrvom stvarno imamo ali muža. Odnos, ali muža. Ne, ali ja moram da se ovde uključim. Ivana, ja mislim, napravila nešto što ja ne znam da li je neko drugi napravio. Da je uspela, evo, ovo je treći put, jel tako, da praviš comeback posle dve trudnoće, vratiti se u jedan, u srpski tim koji je izuzetno... Da pričamo u vrhunskom nivou. Tako je, izuzetno jak. Sa rezultatima koje Ivana postiže, to je stvarno neverovatno. I eto, potrebilo se tako da nas da treniramo na isto mesto i vrlo često u isto vreme, tako da je to tako jedno osveženje meni, moram da kažem, bit ću malo sebično, pa ću da pričam iz svoje perspektive. Meni je to veliko osveženje da treniram sa njom. Ja se nadam da je i njoj isto, da je zanimljivo podjednako koliko i meni. Znaš, tako da...
Mnogo volim kad dovede klinca na trening, ali prošli put me izradila pa ga nije dovela. Ja sam baš onako, baš sam bila... Oni se svi raduju da ga vide, a ja odmah znam da od mog treninga tu u startu nema ništa. Tako da ako mogu nekako drugačije da se organizam... Ja sam bio jednom tamo, snimao sam skeč tu... E, nisi tu. Nisam tu, a sad idem drugo mesto. Bio si na strelištu koje se nalazi na Carević Upri. Mi treniramo u streljačkom klubu na Novom Beogradu, tako da to je... Nije, tu se svoj kaže da sam poveo čerku, pa se ona lepo igrala sa čaurama nekim. Jao, jeste, ona, da. Mislila svoje ime čaura. Tako je. Lepo je decu povesti. Skupljali smo čaure da bismo napisali njeno ime, tako je. Ali, sad, teo sam za klinice rešio da te pitam, što nema nikakve veze sa ovim, pa da se vratimo na temu, s obzirom da si ti šampion u streljaštvu, a da je Danilo back shooter, odličan košarkaš, kapiram da će oni biti izuzetno precizni, da će im preciznost biti jedna od glavnih osobina u životu. Pa sad, da li će se baviti sportom ili će biti sajđije, šta ti misliš? Vidiš, šta god da odluče, mi smo tu da podržimo, ali je stariji sin je od 6 meseci pokazao svoje umeće košarkaško, tako da je on zaista jako, jako precizan i voli košarku, iako ide sad na atletiku, koš u kući nikada nije sa strane, uvek se na njemu trenira, ume po 2-3 sata da odvoji u sobi i sam da šutira na koš, tako da ja verujem da će on krenuti tatinim stopama, ja nekako polažem nadu u mlađeg da će on ipak maminim stopama, iako do sad još uvek ne pokazao neko interesovanje, ali naravno za streljaštvo to je još sve rano. Ovi vidi kad dodu Luna Park, ovo jedan ubacuje lopte, ovo i puca, one mede. Meni Milina. Sve ćete da osvojite. Reći s onim kuponima. Sve ćete da osvojite. Iće carevi. Ti si ispunila normu za olimpijske igre, tako? Prvi naš sportista trenutno, tako? Tako je. Tako je. Ne znam šta ti kažem. Ok, znam da ti to očekuješ od sebe i da je negde normalno sve, ali htio sam ti kažem da ovih 10 godina, bez obzira što se nismo viđali, strašno sam ponosan što si ikada bila kod mene i pratio sam sve što radiš i nekako sport je takav da nije u mainstream interesovanjima Srba, sem kad se donese medalja, ali pošto ja nisam svakako u mainstream ekipi, ja sam to pratio, mnogo sam ponosan na tebe. Mislim da si stvarno rame uz rame sa Novakom i Nikolom Jokićem i tim nekim velikanima srpskog sporta. Pohvala se. Možemo se oslonimo na tebe da ćemo vidjeti našu zastavu i da će se čuti za našu zemlju kad ti pucaš tamo. Tako da, velika je stvar to. Pa hvala ti. Nekako ja sam i za prošle olimpijske igre, za prošli olimpijski ciklus u Tokiju isto bila prvi kvalifikovani sportista, jer tako se potrefilo da strelci imaju, među prvim sportistima imaju kvalifikacione turnire, barem kada je Srbija u pitanju. Međutim, opet i taj olimpijski turnir se završio, ja sam opet bila četvrta. Nadam se, evo, stvarno, sve svoje što imam i sve ono što znam i što mi je dostupno sam uložila u to da u Parizu nadam se da će da bude ta medalja olimpijska, jer opet to je jedino što mi fali. Nekako ja sam već, kažem, smorila sam i sebe i Boga i narod pričajući o tome, ali to je zapravo ono što mene i dalje drži u ovom sportu. Znaš, ta želja da dođem do te jedne jedine koju nemam. I bit će tvoja žena. Ja mislim da je to samo pitanje trenutka. Ja ne znam, inače, mi sad ovde pričamo, ti kad kažeš da si četvrta, za koliko ti je izmaklo treće mjesto? Pa za malo. Mislim, mi tako, pričamo o pola milimetra pomeranja ruke. Pa da, na 10 metara, na 10 metara to je stvarno, to su minimalne distance, u pitanju su 2 milimetra, milimetar, što je stvarno malo, ali dovoljno da neko tog dana bude bolji od mene. Što je sasvim legitimno i ja stvarno svaki put čestitam ti ljudima jer su stvarno pokazali tog dana da su precizniji od mene. Nije sporno, ali si nekada analizirala možda šta je to što te u tim trenucima... Pa ti. Ja. Ti mi fališ. Pa zamisli me, čoveče, rekao sam. Pa ja ne radi. Mi smo se videli 10 godina. Mora to malo češće. Evo, mogu još da ti ponudim. Ajde. Evo, ako drugačko. Ne, sliku uvek možeš da računaš na to za treninge i to, ali ako hoćeš, evo, ako ti stvarno znaš. Povedi me. Ja ću da, ne moraš svi da me odiš, ja ću sam da dođem u Pariz. Dobro. Da dođem na takmičenje tvoje i da budem tu dok pucaš, ako misliš da će to da... Sve ćemo se dogovorimo, ali ako si spreman to da uradiš, ja ću vrlo raditi. Ja sam spreman sigurno to da uradim. Divan si. Uradio bih za tebe bilo šta, ako tvoja medalja olimpijska zavisi od toga, verujem. Da ne bude, nisam ti rekao ono tajno, nego evo, svi znaju, tako da uradit ću bilo šta, ja snosim troškove, da se ne znoje ovo iz olimpijskog komiteta. Dobro,
da ne brinu. Ja ću da platim sve sebi i da dođem stvarno, i za tebe naravno kad sam već tu. Pa kad već dolaziš. Osim ako si ti u fazonu, meni ne znači ništa, izađi napolje. Ne, vidi, svaki vid podrške je dobro došao, jer to su specifični trenuci, samo takmičenje specifično, ni sa čim ne može da se meri. Zato i neki sportisti koji su u vrhunskoj formi u tom trenutku, baš tog dana jednostavno ne mogu da dođu do svog najboljeg rezultata, tako da molim te, misli i na mene kad dođeš. Imaj nas na umu. Bez zezanja vam kažem, znači, dolazim sigurno, osim ako ste u fazonu, nemoj da dolaziš, ne znači nam to, ali doći ću da navijam za vas, uopšte mi nije teško. Ja svakog srpskog sportistu poštujem, neizmerno, vi ste jedini što vredi u ovoj zemlji. Predivan si. Od uvek i za uvek. Predivan si. Dajte nam malo približite, sad kad kažete treniram, kapiram, ne idete, ne dižete tegove i šta ja znam. Kako izgleda trening? Pa evo, mi smo jutros, recimo, moj trening počinje u 6:30. Uf, što tako rano? Pa mora si, mora malo da se modeluje sad nešto. Ivana dolazi oko 8:00. Malo kasnije, da kad deca isprati u vrtić. Sat vremena zagrevanja kroz nespecifičan i specifičan rad, pa onda rad... Sam čuo da zagrevanje podrazumeva da se gleda Grey's Anatomy serije. A, bože! Da. Možda grešim, ako grešim... Da, da, dobro. Ćemo reći da grešim. Pa nije, nije. Tačno znam i komu je to rekla. To je Jelena. Jelena me je jedan dan... Bili smo na treningu i sad to je bilo... Pa tvoja sestra, da kažemo. Tako je, trener zapravo. Jelena je moj trener već... Sad smo ušli 14 godina, ali evo zvanično radimo zajedno. Papirološki pokriveno radimo zajedno već 12 godina. Ovo što i se vodi staž. Da. I jedan dan smo bili na treningu i kaže ona meni, idem nešto samo da uradim, pošto je bilo taj magacin gde smo držali opremu, je bio malo udaljeniji od Streljane. Kaže, kreni da se zagrevaš i dolazim ja. Ja, naravno, bila sam tada u kontaktu sa Bobanom, Bobana Veličković, Momčilović i ja smo bile pasionirane ljubiteljke greja. I ja sam rekla, nema nikakvih problema, samo ti idi, sad ću. Ja to ima dosta godina tome. I onda je meni Bobana poslala poruku sa linkom nove epizode. Čija je Jelena je otišla, ja sam nešto krenula da gledam. Tu sam se ja zagledala, ma kako zagrevanje, kakav trening, ništa. I onda sam samo čula da je neko ušao u Streljanu i pitala me šta to radiš. Ja sam bukvalno iz ove pozicije bacila telefon i krenula kao neki petlo, znaš, kao sad ću ja da se malo istegnem nešto. Kažem, šta pa istežem se, znaš. Tako da, dešavalo se i takve stvari istegnem. Dobro, znači ide zagrijavanje, skapirao sam, je li tako? Pretpostavljam, ja znam kad sam bio u vojsci, uvijek su nas terali pre nego što pucamo da istegnemo mišiće i tako dalje, jer podsvesno telo uđe u neki grč čega ti nisi ni svestan, ti kao misliš, ja pucam bam bama, u stvari si sav stegnut, ne znam da se vama to dešava. Koje su to vežbe? To stvarno me interesuje, mislim da ljudi nemaju pojma kako izgleda trening. Šti? Pa, ajde, ja sam sad nova u tome, pa meni se dosta teže jer nisam u formi, naravno, i ne stižem mnogi stvari koje Zorana, sad je već, da kažem, u ritmu i to je sve rutinski. Ali da, jako je bitno, streljaštvo je sport u kome često po sat, dva budeš u jako specifičnom položaju koje nije da ti stojiš i držiš pušku, već kriviš kičmu, stradaju ramena, kolena i onda prosto to moraš da jačaš. Iz toga se ide u teretanu i vežba se i dižu se tegovi između ostalog, ali pre samog gađanja jeste na streljani, prosto neko zagrevanje tih grupa mišića koje koristiš je jako bitno da ne bi došlo do povrede jer... koliko ulažeš u sebe na taj način, toliko ćeš duže i da traješ, a u streljaštvu zaista možeš trajati, eto, ko Jasna Šekarić, nekih 40 godina i da imaš stvarno blistavu karijeru, što će verovatno da nam se desi. A tako je, sad me zanima, verovatno su različiti treninzi za pištolj i za pušku, pretpostavljam, tako? Pa da. Jesu, da. Pa, znaš kako, razlika je u tome što strelci pušku mogu mnogo duže da treniraju, jer on ipak, ona, recimo, drži pušku i telom i obema rukama. Ja imam samo jednu ruku. Znači, meni je jednohvatni stav. Sada da ne ustajem da pokazuje šta već... Dobro, to je ko ono, pazi, prvi metak je presudan. Ako pogledaš neku fotku, to ti je to. Ali suštinski, naši treninzi, ja kad sam bila malo mlađa, zelenija, neiskusnija i mnogo imala više snage i vremena za gubljenje,
onda su mi treninzi bili izuzetno dugački. Znači, to se nekada rastezalo po 4 i više sati u kontinuitetu, da, uz male i uz minimalne pauze. Dok nisam shvatila, znači, da mi to zapravo oduzima puno snage i da vodi ka nekoj eventualnoj povredi. Sada gledam da mi treninzi ne traju duže od 2,5, eventualno maksimalno 3 sata sve zajedno sa... Znači, i vežbe i samo pucanje. Sa glavnim delom treninga i sa hlađenjem, sa, znači, izlaskom iz treninga. Da ne traje duže od jedno 3 sata, ali za ta 3 sata stvarno umem da budem izuzetno efikasna. I tu ima pucanje otprilike oko 1,5-2. Koliko se municije ispuca na jednom treningu? Pa zavisi. Pa, zavisi koja disciplina, da. Evo vaša disciplina. Ja recimo dođem oko 120 dijabola po treningu. Svakog dana? 6 dana nedeljno. 6 dana nedeljno. Pa recimo mali kalibar. Izvini, molim te. 20 godina. Ne, poslednjih 12 godina imam jedan slobodan dan nedeljno. To ti je to. Znači, ne postoji. Vikend ne postoji. Znači, onda kao treba neki socijalni moment da se ostvari, da se družiš sa nekim, da se socijalizuješ. Kažem, ali kako kada je meni svako takmičenje ili subotom ujutru ili nedeljom ujutru, onda ponedeljak slobodan dan. Svi nedeljom se spremaju kao sutra, ide ponedeljak, ide posao. Mogla bi subotom ujutru da cirkiš? Pa ne mogu, u nedelju ujutru mi takmičenje. A nedeljom je takmičenje, ja sam mislim. Može nedeljom uveče. A može i subotom, i petak i subotom. Tako da kako god okreneš, vikend je za turnire. E, postoji neki malo duži odmor, ono 7 dana, 10 dana, nemam pojma. Idete na more nekad, valjda? Nekada, kad se završi sezona, može da se ukrade nekih desetak dana i to je to. I onda sve iz početka. Kapiram da je kod tebe malo kompleksnije još jer... Da, sada je kod mene malo, da kažem, drugačiji ritam. Ja se trudim da sa kraćim treninzima bude to efektivnije. Ali da, nekako trudim se da imam taj neki ritam od 4 treninga nedeljno, znači to više nije 6-7 koliko je bilo pre, a da opet pravim neke rezultate koje su zaista dobri i koji me vode, da kažem, na ta neka velika takmičenja, da bi ostali najmanje mogla da se posvetim poslu, deci, porodici, suprugu koji isto traži svoje, tako da dobro, vas malo je drugačije. Kako uklapate uopšte? On igra 3 utakmice nedeljno otprilike sa svim gostovanjima, vraćanjima, ti imaš treninge... Da. Jako je teško. Kako ste živjeli inostranstvo? Jeste. Kada smo živjeli inostranstvo, sad pričali smo treći put se vraćam, kada sam se drugi put vratila, tada smo živjeli u Francuskoj i tada sam tamo našla super uslove da treniram, da se vratim i da to bude to, da se spremim za Tokio. Međutim, desio se COVID. Francuska je bila skroz zatvorena, iako Srbija ne, i ja nisam imala, da kažem, prilike da treniram. I tada sam odlučila, ako što bi ja gubila vreme, hajmo mi još jedno dete i stvarno srećno sve se desilo baš u tom trenutku. Tako da sada... Ja sam drugo dete tokom COVID-a. Vreme ljubavi. Znaš kako je moja teorija? Tu se vidi da ništa nismo čitali tokom korona. Yes. Znaš, imaš, oni su pročitali svašta. I pogledali svašta. I pogledali svašta. Da, da. Ali nekako, evo sad, kako sam se vratila u cijelu ovu rutinu, sad me tek čekaju ta velika takmičenja, tako da vidjet ćemo kako će to funkcionisati sa mojim i njegovim takmičenjima, turnirima, ali kažem, dobro se slažemo, imam 200% njegove podrške i zaista onako kada je u Beogradu, pored treninga, sve svoje vreme, da kažem, podredi deci i da kažem, potrebama kući i svega, tako da kada je on tu, ja zaista ne brinem i kad nije, uskoče moja mama, njegova mama, tako da... Da kažem da mislim da će to super funkcionisati, da ja nastavim svoju karijeru, a onda nastavim svojim ritmom u kome već jeste. Imamo i tu sad, pustio bih jedan insert, već sam spomenuo, ali možda nismo obratili pažnju na to, ti si osvojila tu jubilarnu 100. medalju na olimpijskim igrama za Srbiju, to si uradila u Londonu, je li tako? To je bila srebrna medalja i te olimpijske igre su i bile specifične po tome, vaterpolisti su uzeli medalju, a ostali osvajači medalja su bili iz tih uslovno rečeno manjih sportova, pa smo tada negde možda i upoznali tebe i Milicu Mandić i šta ja znam i imali ste dobar doček, pa da vidimo taj trenutak, pa da nam malo ispričaš kako je to bilo. Ponosna sam i čast mi, sam bila deo ovog tima, zaista svi su vrhunski sportisti i svi su dali srce, bukvalno za ovu zemlju i za uspeh i za ove medalje. Hvala vam što ste došli večeras da upotpunite moj san i proslavite sa svima nama u stotu. Osim što si bila klinka, očito je. Mislim, ali je imaš da ti se plače. Mislim da su me ova deca malo više... Ono, u drugu krajnost skroz. Da, ovo je... Samo ti kažeš, biti lakše ja da sam ikad uzao medalju na olimpijskim igrama i da mi neko pusti govor, ja bi isto plakao.
Plakao mi svako jutro kad se probudim i kad se setim toga. Vidi, ja se setim toga kada su ovako neke situacije i svake godine na godišnjicu 5. avgusta je izvadim, pogledam, poljubim, kažem hvala i to je to. Zaista nemam prilike da gledam ovakve stvari često. Ali da, ovo je treća, da kažem treća, najveća stvar koja mi se desila pored osvajanja medalje nošenja zastave našeg tima u Riju jeste. Balkon, da kažem i sada kada se vraćam svom sportu, to mi je cilj. Nekako da dođem sa medaljom, da slavim sa mojim narodom, sa mojim kolegama i zaista osjećaj koji ne može se prepriča i mislim da svi sportisti koji su to doživeli žele još, a ko nije sanja u tom trenutku. Dobro, to nam onda i objašnjava ovo što je Zorana sad rekla. Naravno, mislim, ja ću s njom biti na balkonu u Parizu kad se vratimo, tako da... To bi bilo baš super. To je to. Niče, ne, vidi. A onda ćemo i da zapevamo i da igramo. Znate za karmu ove emisije? Ja kad kažem to, to se onda desi. Pa da se mora da nosim gaće Ivan Španović. To bi baš bilo super. Isto tako, kad god je bilo ovde, posle sam i na neko takmičenje uzimala medalje, znaš. Eto. Sam i nosio njen triko, tako da... Došli smo u pravo vreme. Da, drago mi je da vi nemate te neke ove... Ona ima. Pa da, ja imam, ali to ne bi bilo toliko atraktivno. Ima triko, ali ima posebnu opremu, baš bi voljela bih nekada... Samo ti kažem nešto. Ja sam siguran da bilo šta što ona nosi ne može da stane na mene. Pazi, tu smo negde, tako da... Po visini da, ali vidi, po širini i to... Pazi, ne bi to bilo atraktivno kao triko Ivane Španović, ali... Ja nisam izgledao, ona je imala crne neke Nike gaćice i ja sam samo gore crnu košu i bordo sako i bordo patike. Ja mislim da sam ja to i videla. Pa jesu sigurno, sve su novine objavile, svima bilo zabavno. Osim moje mami, ali to je druga priča. Da ne ulazim u detalje sad što se toga tiče. Dobro, dobro. Ako mi dozvolite, ja bih napravio sad kratku pauzu za reklame, pa da onda nastavimo razgovor. Može? Može. Ostanite sa nama, posle reklama nastavljamo razgovor sa ove dve divne dame, naše velike šampionke. Ako te glava boli skoro svaki dan, ostanite sa nama. Veliša Mona je moja sestra, ali ona sad meni naređuje. Moj tata je olimpijski šampion. Završila si fakultet? Da, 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 da. I hoće da okreneš pušku i na sudije. Razmislite o tome. Ja bi sada skočio, ja bi sada vrisnem, a ne mogu. Mislila sam da će da kaže najbolja pevačica uvijek. Ljudi znaju da sam ja zvezdaš, tako da delimo slične želje. Tema o kojoj sam razgovarao već čini mi se sa Zoranom, a to je streljaštvo uopšte nije jeftin sport. Iako bi se možda laički reklo da ko šta tu ima da bude skupo, to je u stvari izuzetno skup sport. Da li vi sad na ovom nivou i dalje imate nekih problema sa finansiranjem treninga, takmičenja i tako dalje, ili je to konačno ne postoji kad se dođe na ovaj nivo na kom ste vi?
Pa mislim da se na ovom nivou smo stvarno prepoznati od strane Olimpijskog komiteta, Ministarstva omladine i sporta kao neko ko je stvarno na vrhunskom nivou već neki niz godina. Hvala Bogu, Olimpijski komitet Srbije ima kategorizaciju prema rezultatima i onda ukoliko imaš taj neki rezultat, onda ulaziš u kategorizaciju kojom te naravno podržavaju u tvojim pripremama za naredno, da, u pitanju su najčešće olimpijske igre, mislim da. Tako da ja sam kategorisani sportista jer sam uzela medalju na svetskom prvenstvu, osvarila kvotu za olimpijski igru u Parizu. Idemo još jedno. Tako da da, imamo podršku i stvarno smo, ja mislim, ja mogu da kažem u svojim, ali mislim pričam u ime svih sportista, sam stvarno zahvalen na tome jer su nam u mnogome olakšali da prevaziđemo eventualne probleme koje imamo ovde. Najčešće po pitanju objekata i opreme. Naravno, da, pa ta infrastruktura je u stvari najveći problem. Radeći ovoj emisiji imao sam prilike da ugostim sve velike šampione iz svih sportova koji u Srbiji postoje, osvajače svih mogućih medalja na svim vrstama takmičenja. I primetio sam, iako sam se od prvog dana zalagao za to da se malo da love neki tim sportovima koji koštaju, tako da kažem, manje nego neki fudbal ili šta već. Moja teorija je uvijek bila da treba ulagati u ono u čemu smo najbolji. Košarka, vaterpolo, odbojka, streljaštvo. To nisu neki budžeti da sad kao Srbija nije toliko siromašna da ne može da izdržava te sportove. Ne kažem da se to desilo zbog mene, naravno nije, ali mi je drago da se stvari menjaju kroz ministarstvo i kroz olimpijski komitet gde je svima nekako lakše, prosto mislim da je to neki normalan put. Verujem da će iza vas doći neka generacija opet koja će osvajati medalje, da će to tako da bude. Tako je, ja uvek volim da kažem da je danas bolje nego što je bilo juče, a verujem da će sutra biti bolje nego što je danas. I nekako se nadam se da idemo kako se zove u tom smeru. Nekako da bi ljudi razumeli taj koncept važnosti sporta. Kad god neki sportista osvoji neku medalju na nekom velikom takmičenju, to je najlepši i ujedno najjeftiniji način promovisanja ove zemlje. Tako je. I najčistiji. Okej? Znači, to je neka osoba koja je odavde, ima pasoš ove države, takmiči se pod našom zastavom, svira se naša himna i tu smo najlepši i najbolji na svetu, bez obzira kakvi smo inače i kako nas doživljavaju, ali u tom trenutku to je naših 2 minuta. Tako da tu negde vidim da bismo svi trebali stojimo iza sportista u svakom sportu koji izlaze negde u inostranstvo i predstavljaju ovu zemlju. I tu slažem se. Negde drago. Naravno, slažem se. Da vi to stvarno radite na jedan majstralan način uvek. Baš sam onako iskreno, mnogo sam ponosan na vas, zato što ti neki sportovi, znaš da je, nije sve fudbal i košarka, razumete me o čemu vam pričam. Pa onda kad se uzme neka medalja, onda ja sam recimo posebno srećen. Ja sam trenirao karate za koga nikog nije briga i uvek sam razmišljao, znaš, ono, vežbaš i ti 7 dana, 2 sata dnevno i nikom ništa. Tako da, drago mi je da ste vi... Ali kad pogledaš, izvinim sa što će te prekinem, kad pogledaš, ja mislim da smo i Ivana i ja, ja nisam neki ljubitelj te reči blagosloven, ne. Ali mislim da, neću da kažem i da smo srećne, ali da postigneš neki mnogo veliki rezultat, nije potrebno samo da treniraš puno i da budeš talentovan. Znači, tu mora da postoji još nešto. Mora da se posluže... Moraš biti prepoznat. Moraju te neke kockice da se posluže. Moraš da se rodiš kao šampion, mislim. Ali slušaj, ima puno ljudi koji mnogo treniraju, a ne uspeju svi. Tako da ja mogu za sebe da kažem u svoje neko ime, a verujem da pričam u njeno ime, da mislim da smo stvarno... Morat ću ipak da iskoristim tu reč, blagoslovene što smo uspele u ovom sportu, ugomili ljudi koji puno treniraju, koji su kvalitetni, nas gdje smo uspele. Ja stvarno mislim ovo što sam sad rekao, ja mislim da se šampion rodi kao šampion, ali ako ne trenira, džaba mu, neće biti šampion. To možda bude šampion. A šampion se rodi, ali šampion se i pravi. Ko se nije rodio kao šampion, može trenira koliko hoće. Pa znaš kako kažu? Onaj ko je talentovan, džabe mu talenat ako ne radi da zna kako da ga iskoristi. Ako ti radiš, a nemaš talenat, tebi će uvek gdje nedostaje malo. A ako imaš puno talenta, a nemaš rada, ti ne znaš kako da ga iskoristi. Ja kad kažem šampion, ja mislim jedan širi pojam, vidio sam kako si me pogledala. Ja ne mislim da ste rođene kao... Zato što je moj primjer, izvini Saša, da jako uskačem. Ne, slobodno šta, pa ideje da vi pričate, ne ja. Ne znam zašto ovoliko trebujem. Ne bi trebalo. Ja dolazim iz sportske streljačke porodice i moj tata je olimpijski šampion. Čovjek ima olimpijsku zlatnu medalju. Ja sam mnogo mater, navio sam iza tog tatu. Onda znaš. I nekako, kao i moj sin, nekako, ok, rodio se kao šampion, ali džaba, tebi je talenat 1%, 2%. Ti to imaš u svom DNK napisano, ali prosto ako ne radiš,
ako nemaš karakter, ako nemaš volju, ako nemaš ljude od kojih si prepoznat, trener, kolege, na kraju olimpijski komitet, bilo koliko može od početka da ulaže u tebe, da te prepozna, ti ćeš teško doći do tog nekog vrha o kome sanjaš. Tako da, stvarno jesmo blagoslovene i ja kažem ja da nisam rođena u ovoj porodici u kojoj jesam, ko zna kako bi moj put išao, jer su i meni, i mama i tata treneri. Tako da... Ja sam htio da ti kažem nešto, da to što imate genetski, da se niste bavili streljaštvom, da ste ušli u biznis, bili biste šampioni. Na to sam mislila. Čovjek koji... Ne, ozbiljno ti kažem, razgovarajući sa svim ovim ljudima s kojima sam razgovarao, taj modus operandi stizanja na vrh je potpuno identičan, bez obzira da li je sport, umetnost, show biznis, šta god da je. Ti imaš otprilike cilj. To je nešto što ti Bog dao ili ne znam, priroda, ko šta voli, neću da se mešam, ali to je nešto što ti nosiš u sebi i onda sad sve zavisi od toga koliko ćeš rada, truda uložiti i svih ovih okolnosti koje ste naveli, da bi to imalo nekog smisla. Nije dovoljno samo da se rodiš sa tim osobinama, ali ako se sve poklopi, hoću ti kaže, mogla si budeš vrhunska direktorka banke, da si to zacrtala sebi kao cilj. Ja sam umela da kažem, pošto ja baš nisam osoba niti karakter za streljaštvo, ja sam temperamentna, impulsivna, na vrcava, sve suprvo. Što se kaže, hoće da okreneš pušku i na sudije. Razmislite o tome. I zaista mi je bilo potrebno dosta vremena da ja prvo sebe smirim i pripremim pa da nastavim tehnike i naravno da vežbam veštinu. Ali streljaštvo me je, da kažem, promijenilo u tom nekom smislu. Hoću da kažem, ja sam tada umela da kažem da kojim god sportom da sam se bavila, bilo to, ne znam, pošto sam i trenirala i tenis, i fudbal, i folklor, i čime nisam, ja verujem da bi zaista u svakom uspela, jer sam ja imala to u svojoj na pameti, da sam ja najbolja, da ću biti najbolja i da ću uzimati medalje i biti kao moj tata. To je to. Jednostavno. Jednostavno. Moj slučaj je bio dramatičan, ja sam isto to imao, ništa nije ukazivalo da ću to ikad u mom životu, potpuno, kako bih ti rekao. Ja sam uvek tvrdio da sam najbolji u bilo čemu, šta god mi kažeš... Pa mislim, nešto si pokazao. Pa tek u 35. sam našao u čemu sam najbolji, ali na vezi nikad nije kasno. Bolje ikad nego nikad. Nikad nije kasno. Spomenula si to, tebe trenira sestra, tebe trenira mama i ponekad tata. Sad, koliko je ta genetika važna u tom streljaštu? Da li je to uobičajeno, ne znam, u svetu? Ja nemam pojma kakva je situacija u drugim zemljama. Znaš kako, recimo u mojoj disciplini, ja sam strelac broj 2 u svetu, strelac broj 1 u svetu, nju trenira otac. Damira Mikica, koji je strelac broj 1 u svetu, trenira brat. Tako da ima nešto u tome. Ja mislim da ne samo vezano za streljaštvo, već vezano za... Da li su i oni u ta dva slučaja, da li su i oni se isto bavili streljaštvo? Tako je. Ali ima nešto u tome. Znaš, ti kada treniraš sa svojom porodicom, kada ti je porodica ona koja je neko iz porodice kada te trenira, ti prvo ono što moraš da znaš jeste da imaš užasno puno poverenja. To je ono što možda nećeš imati sa nekim drugim. Ja znam da sa mojom Jelenom, ja njoj verujem, bezuslovno je verujem. Dakle, znam da je to osoba koja me neće ni u jednom trenutku preveslati, a bilo je slučajeva, i ja sam gledala kako se to dešava drugim ljudima, i mislim, ovo je konkretno za nju, znam da je osoba koja je će sve da uradi da se dodatno edukuje, da nađemo način da budemo bolje. Ali ove, kada su u pitanju sportisti i te relacije sa trenerima, stvarno je streljaštvo poprilično unikatan sport, posebno u Srbiji, Ivana sa ocem i sa majkom, Damir sa bratom, ja sa sestrom, imaju brat i sestra Grgić i njih trenera otac, tako da imamo taj neki šablon. Ja tu sam primetio ono što onako bilo mi vrlo zanimljivo, da je neka specifična situacija očigledno u streljaštvu. A prosto oni su prošli kroz sve to i onda kako drugačije nego da ti... Imaš i divno iskustvo, tebe Keva kad oči malo razdrma, ona te obruka u kantini. Pa, da. Kako ja za to ne znam? Da, kako ne znaš, Zozo, pa to je da kažem. Ja mislim da je to bio onaj tajni sastojak moje olimpijske medalje. To je prednost. Ima naravno, da kažem, i slučajeva kada roditelji uslovno rečeno unište svoju decu. Kada su preambiciozni, kada su, da kažem, bolesno ambicije. Slovno mogu i tako da kažem. Ali prosto oko mene su stvarno primjeri gde se to nije desilo, hvala Bogu. I prosto oni te najbolje poznaju. Kao moja mama, mene najbolje poznaje i tačno je znala kada da mi da odmor pre takmičenja, kada da da gas, kada da me iznervira, kada da nađe sve načine da me smiri. I jedna od tih situacija je baš ta jutro pred sam nastup na olimpijskim igrama.
Mi smo bili u restoranu na olimpijskim igrama u selu, nas dve sedamo za sto, okruženi sportistima, naravno. Ja sedam da jedem i kažem, ja, mama, ja ne mogu, ja ne mogu, vidi kako mi se tresu ruke, ja ne znam šta ću, ne mogu. Daj da ja se vratim kući i ona me ovako sedi, jedi, gledaj me i ne zna kako da odreaguje, da li da se iznervira, inače nas dve smo bikovi i zaista smo jako temperamentni, zbog toga i naš odnos bio često onako haotičan. Ali i ona razmišlja samo u jednom trenutku onako kako je jela, baca onaj tanjir i joj kaže, ja ne mogu da verujem kako se ti to ponašaš, čemu ti razmišljaš, pa što si još te došla ovde, eno, vrati se u sobu, ošto me ne zanima, ustaje žena i odlazi bez mene. I ostavlja me tako samo za stolom, a bukvalno autobus za, ne znam, 15 minuta. Okruženo vrhunski sportisti na cijelom svetu, ili da? Naravno, i ako gledam sa strane, svi me gledaju i sad ja ono, ok, znači ja što sam zgrešila, osjećaš se postiđeno i sramota te. I razmišljam šta sam ja sad tu uradila i sad vrtim film u glavi, šta je to? U stvari ona je sve to napravila da bi meni smetnula suma tu moju negativnu tremu i uopšte situaciju gde sam, šta sam, šta treba da radim. I ja sam sve vreme do početka meča mislila samo o toj situaciji i šta sam ja to njoj uradila i zašto se ona iznervirala i prosto ono, daj da se izvinim ako je nešto, ali ja ne znam šta je. I onda si se istresla. I ja sam tako ušla u svoju zonu, došla na vatrenu liniju i bukvalno se ponašala kao da sam na treningu, kao da je ona iza mene, da smo u Beogradu i otpucala svoj najbolji meč u karijeri. Tako je. Jesi ti imala neko nešto slično sa Jelenom? Ili kod vas drugačije? O, pa jesmo, imale smo nas dve. To je bio jedan vrlo turbulentan odnos. Recimo na početku, kada smo počele da sarađujemo, meni je bilo jako teško da u glavi nekako to, znaš, iznivelišem. Ona je moja sestra, ali ona sad meni naređuje. Ali što ona meni naređuje? Ja nju moram da slušam. E, pa to je problem. Ti si meni sestra, ne moram ja ništa, ali ja moram. I onda nam je trebalo neko vreme da iznivelišemo malo to, da zapravo postoji neka hijerarhija, da budemo profesionalne. I, Boga mi, to je trajalo jedno 6 do 7 meseci, nije dugo trajalo, ali to je bilo 6 do 7 meseci gde je bio pakao njoj, bio pakao meni. Ona u klin, ja u ploču. Znači, to ne damo, ja sam škorpija, ona je riba, dakle nismo dva bika, ali Boga mi, bilo je vrlo turbulentno. Međutim, kažem, opet u roku od 6-7 meseci smo uspele to da sredimo i da ti kažem da kako vreme prolazi, evo baš smo juče nešto smo sedeli i pričali koliko smo zapravo podigli naš odnos na viši nivo. Zapravo, nervira ona mene i dalje, nerviram i ja nju i dalje, ali uopšte nemamo, znaš, sad za te trenutke da kažem, ej, ajde, samo mi je teško, skloni se, ne. Sada počinjemo se smejemo, da kažem, uživamo u svemu tome što nerviramo. Jedno drugo, koliko god ovo čudno zvučalo, možda čak i malo mazohistički. Ne, ja imam rođenog brata, ja te razumem. Kako se zove, znači, jednostavno znamo otprilike da prepoznamo kada dođe do kraja i poznajemo jedno drugo toliko da znamo da i to čak možemo da iskoristimo neki dobar način. Stvarno gledamo da budemo ekonomične, brate mili, da sve iskoristimo što možemo. Sve. Poenta svega. Tako i treba. Da negde sad da vam postavim par pitanja koje nemaju veze sa streljaštom. Ovo smo apsolvirali, je li tako? Je li ima nešto što bi trebali o samom pucanju da kažemo? Imam ja nešto da kažem. Sad kada Ivana... Čekaj samo ako je... Ne, slušaj me, molim te. Evo sad Ivana priča o svoje medalje sa olimpijskih igara u Londonu. Ja sam dan ranije bila četvrta. Joj, što je to bilo strašno meni, joj, Bože, svima sačuvaj. Svima je bilo teško. Znači, to je prvi put da sam osjetila takvo razočarenje u sportu. To je bilo, meni je bilo strašno. E. I zovu mene, kaže, hajde da Ivana je ušla u finale, hajde da komentarišeš finale. I ja kažem, joj, ajde, ajde. I sad smo otišli, mislim da je bilo je to na RTS-u. Otišli u njihov studiju i sad kao, sad treba da iskomentarišemo, da ja objasnim i od čega se sastoji njeno finale, kako sad to funkcioniše, sve. Taj trenutak gde ona, ja znam, mislim, ona ima 5 krugova prednosti, ja s toga sećam, 5 krugova prednosti ima u odnosu na treće plasirano pred poslednje hite. Znači, Ivana samo da opali neku katastrofu što je nemoguće. Sad, sećam onog trenutka, ja bi sad da skočim, ja bi sad da vrisnem, ali ne mogu, ali bih opet, ali ne mogu, znaš, i onda kao, se, evo, ja bi sada se rasplačem. Pa meni drago, pa ja kažem, jao, evo, Bože, sad vidimo kako se ona raduje, znaš, pa ja kažem, tako bih se i ja isto radovala juče da sam uzela medalju. I sećam se da sam baš došla u selo, onako vrlo, to je bio trenutak kada sam ja uspela da zaboravim na neki svoje neke teške trenutke, jer sam videla koliko je ona zapravo srećna. I sećam se, ušla sam u selo, ušla si ti, ušla je Mira,
mi smo bili u restoranu i znam da je Mira uletela i da je rekla ovo cveće iza tebe. Ona je meni dala Ivanin buket sa ceremonije medalja, dala i kaže, čula sam za prenos finale i sve, kaže, izvoli, kao, žao mi je što ti nisi juče uzela medalja. Kaže, tu sam onda pustila da oplačem, naravno, kada me niko nije video, jer ne bih ja da me neko gleda da plačem, ali, boga mi, bilo je plakanja. Dobro. Ja vidim da će taj Pariz biti divna uspomena za tebe i mene. Vodim te u izlazak, kad osvojiš medalju, ja ću da nam organizujem jedan izlazak tamo. Sticam okolnosti, ja tamo... Uj. Spremao se malo. Ja sam nešto izlazio tamo, znaš, dok sam bio mlađi, pa znam da ćemo i to sve. Može. Mogu da nam organizujem. Može, ako osi, sve može. Ej, epa. Sve može. To ti kažem, ja ću go nositi tvoju medalju po Parizu. Može. Ma može, sve može. I tu pada dogovor. Sve može. Inače, ja volim kada sportisti komentarišu sport. To mislim da je onako... Još uvijek od nas nije dovoljno razvijeno jer smo malo konzervativni, pogotovo, ne znam, na RTS-u i tim javnim servisima i tako dalje. Treba malo ljudi budu opušteni. Normalno je da navijamo za naše sportiste, normalno je da pokazujemo emocije i po meni svako veliko takmičenje treba da komentariše neki sportista koji se bavio tim sportom, jer je to prosto jedan ugao na koji mi kao gledalci nismo navikli, gde nam je svima lakše da gledamo nešto. Sjetite se samo Zorana Radovića koji proglasio pobedu u Atini 95. dok smo mi svi mislili da je gotovo upravo na osnovu tih nekih instinkta. I vidim da ti sada, ja tako na TV Una, radiš kao sportsku rubriku neku i to. Jesi spremaš to za posle karijere ili... Pa da, da kažem da sve to došlo spontano, pre nego što sam možda odlučila da se vratim ovoliko ozbiljno u streljaštvo, tako da je ono mene sve to u mesec dana onako krenulo, ali stvarno mogu da kažem da sam se dobro snašla, ljudi su stvarno super i prenose znanje, brzo učim, ali da, ideja je bila da vodim rubriku, odnosno izveštavanje o sportu, tako da sam deo dnevnika večernjeg i prezenter sporta. Takođe sam deo jedne sportske emisije, radim intervjue sa sportistima, manje poznatim sportovima, jer je to meni cilj, da si to malo promoviše, tako da nalazim se polako i mislim da bi to možda i mogao da bude moj poziv za poslednje gere. To bi bilo super, mislim, to je nekako, da, ja odmah hrabrujem svakoga, to je presudna stvar za uspeh na televiziji je da se razumeš u ono što radiš. Da, da. To jeste, lakše ti je odmah. Zvuči jednostavno, ali je vrlo redak slučaj. Ali postoje segmenti, naravno, koji mora da se nauče, da se savladaju, ali prosto svako treba da radi ono u čemu je dobar, a na Uni baš to rade. Vreme vodi devojka koja je završila za meteorologa, ja vodim sport, novinari, stručno, baš u svojoj struci, tako da ja se nadam da će to sve da bude na višem nivou i da će stvarno biti dobra prilika i za mene. Dala si mi izuzetan uvod, vjerojatno kao koleginica, što već... U jedan insert koji se odnosi na to da kada je neko veliki šampion može da radi i ono što ne ume da radi, ljudi će mu to istrpeti, pa da vidimo jedan Zoranin video. Ja! Treba jedna Zorana u životu, da ja vama kažem. Ja sam pre svega odušen novom koreografijom. Pa, nerak mi je. Šta da vam kažem? Slušaj, to je bila jedna proslava. Prvo, da li si ti video da ja držem mikrofon sa 50 evra? Video sam. Pazi, to je prva stvar koju su mi rekli. Ništa manje nisam ni očekivao. Kaže, rekli su mi odmah, oni koji se bave time su mi rekli da je to top potez. Znači, da imam pravi taj pevački potez. Znači, mikrofon, novčanice, to. I mali prs morati ostaje. Dotle nismo došli. Ali, to je bila jedna spontana proslava za koju ja nisam znala. Ja ne znam, kad nisam rastrgla Jelenu tog dana, nikad neću. Pošto je pravila da ja ne znam. I onda me ceo dan vodala po gradu. Vodala. Te ovamo, te tamo. To se inače sve dešava nakon dolaska iz Koreje, gde ja uzimam dve zlatne medalje na svetskim kupovima. Na tom svetskom kupu, znači, ono, što se kaže, zabola prvo mesto i zabetonirala i to je to. I onako, baš sam došla neraspoložena i kaže, mama, gde si me sad dovela? Šta ću ja više ovde? Brat, pusti me da idem kući.
i onda su se vrata otvorila. Tu su me dočekali 40-oro otprilike mojih najbližih rođaka koji su došli iz svih delova Srbije sa kojima sam baš dugo nisam videla prijatelji, rođaci, sve, sve. Naravno, i onda je naravno tu su razno se pića su se uključila i odatle taj potez. Onako, a šta malo... to sa lomom? Ne znam, jesi ti nekad pevala to? Samo da se nadovežem. Zorana je stvarno jedna od najveselijih u timu, ekipi. Uvek peva. Mislila sam da će da kaže najbolja pevačica u ekipi. To svakako. Znači, bolje od mene sam pošla. Kako li su ostali? bolje da ne znaš. Vidi, i uvek zna neki narodnjak koji ja nikada nisam čula i nisam ni videla. Dobro, nije, ali ovo je dobro. Vidi, ovo Zlatan Ibrahimović. Naravno, ali kažem. Ovo je meni od srednje škole jedna od omiljenih pesama, tako da molim te sad. Dobre pesme. Tako da, da. Ali slušaj to što Ivana kaže, uvijek imam neki narodnjak. Kada je teško, ja svima preporučujem Stoju. Slušaj. A gdje si that one coming? Slušaj. Ja nisam očekivala stvar. Kaže, potopit ću ovaj splav. To, kad god je teško... Na freestyleru. Kad god je teško, zna Stoja. I ja, kad god mi je teško na treningu, Jelena zna, to je ono što me diže iz mrtvih. Bukvalno. Čak ima neki razlog ili prosto... Pa ne, onako onaj početak. Mislim, ja sada mogu da se opustim. Znači, onako baš je energičan. Sve u vezi te pesme baš onako energično. Dobro, drago mi je da znamo ovo. Probat ću kada je teško. Dakle, kada je teško, Stoja. Ja imam samo jednu pesmu, kad se tuširam hladnom vodom, uvek pevam Pišanje i žuga u paklu droge. Ne znam zašto. Ne znam zašto. Ali eto, to je najdalje. Završila si fakultet? Da. To ne bilo koji, je li tako, filološki? Filološki fakultet, nakon mnogo dugih x godina nećemo pričati o brojkama. Ovo je kao kada, znaš, dame pitaju koliko imaju godina. I ovome se ne priča koliko sam godina provela studirajući. Međutim, stvarno, mislim da je to jedna od mojih većih životnih pobjeda kada se uzme sve u obzir. Čak se mi i ti pao na pamet. Jer sam čitala nešto, je li tako? Što su mi sad rekli iz režije? Dok si ti govorila, nećemo godina koliko sam studirala, iz režije mi je rekao, ne zna ona da si ti Crnogorac koji je studirao pravni. Ja se sećam jednog da si ti nešto postavljao. Čini mi se, da li je bio Instagram, da li je bio Twitter, da li se vratio. Ja sam se posle 12 godina vratila na fakultet i sa željom da završim. Znači, ostalo mi je 3,5 ispita do kraja, to sam kao, plasirala sam se na prve olimpijske igre, plasirala se za London, postala prvakinja sveta. Eko, ajde sad ću ja da treniram samo to i onda ću da stavim ovo malo sa strane, pa kada završim, vratit ću se. Međutim, to je najveća greška koju sam u životu učinila kada je u pitanju moje obrazovanje. I vidim da je to vrlo česta greška koju rade kolege sportisti i neki čak i treneri isto. Kad kažem neki treneri, mislim na svoju sestru. Da, ona će ovo isto da gleda. Jednom kad odložiš, vrlo je teško vratiti se. Pogotovo kada je u pitanju jezik, koji je jedina stvar na svetu koja se iz dana u dan razvija. Znači, jezik nikad ne miruje. To se uvek razvije. Onda vratiti se u jezik, vratiti se u sve što ima veze s jezik, kako jezik funkcioniše, naučiti reči iz početka, konstrukcije, sve. Međutim, imala sam stvarno veliku podršku svojih profesora sa fakulteta, posebno profesorke Tanje Gajev, koja mi je pomogla i koja mi je dala veliku podršku u tome da se vratim. Pomogla mi je u svakom smislu da imam dovoljno snage da uz pripreme za svetsko prvenstvo koje je išlo neposredno nakon toga, da krenem da učim, da sednem, Boga mi, to je bilo jedno dva meseca učenja non-stop, samo trening i onda se vrati kući da učiš. Uspjela sam da završim, da kažem, nekako relaksirano, sa jednim velikim olakšanjem otišla na svetsko prvenstvo. Mislim da me to još uvek drži, taj neki osjećaj da sam kompletirala jednu veliku životnu fazu i da sam zaokružila jedno veliko poglavlje. Međutim, to nije bilo dovoljno jer sam odmah nakon toga upisala jedan kurs koji dan danas pohađam, a to je kurs Međunarodnog olimpijskog komiteta koji se bavi prevencijom nasilja i prevencijom zlostavljanja u sportu, kao i pružanjem... To je stvarno velika stvar za mene.
i kurs koji se bavi pružanjem podrške ljudima koji osjećaju da im je možda mentalno zdravlje narušeno i slično. Smatram da je to jedna stvar o kojoj mora da se priča. To je jedna vrlo bitna stvar, posebno kada je u pitanju sport. Znaš, ako sportisti nikad ne dozvoljavaju da im vidiš neku slabu stranu, manu i slično. I onda se, znaš, vrlo često se mi držimo kao, ja kažem, kao stene se držimo da slučajno neko ne primeti da postoji neki problem. A mnogo sportista pati i ja sam neko koji je isto prošao kroz XY faza i ko može da razume i sve te probleme sa kojima se jedan prosječan sportista susreće. I zbog toga sam smatrala da je sada došlo vreme da uzvratim sportu za sve ono što je sport meni pružio. Meni sport pružio sve. Da. I ja tek sad smatram, nakon 22 godine provedene u sportu, da je došlo vreme da i ja na neki način vratim sportu za sve. Dobro, to je jedan prirodan ciklus koji treba tako da izgleda. Mislim, čestitam ti na tome i budi uspešna i u tom delu. Hvala ti. Tebe hoću da pitam nešto što nema nikakve veze sa streljaštom i sa ovim. S obzirom da je odigrana ta prva utakmica Zvezda Partizan Evroligaška ikada, koja se završila kako se završila, i sledi nam sada revanš, da li postoji neka šansa da eventualno skuvaš neki čaj Danilu? Kako on ne bi bio mnogo uspešan u toj utakmici protiv Zvezde. Nešto što bi moglo da ga... Ne mnogo, ipak ti je muž, znaš. Ali... Znaš kako, ljudi znaju da sam i ja zvezdaš, tako da delimo slične želje, ali to će biti malo teže izvodljivo. Šalim se, znaš kako, mislim da si ti tu malo doprineo kada si retvitovao neki njegov tweet. Nije njegov tweet, tuđi je tweet. Da je njegov, ne bi bilo problema. Pa si ga iznervirao, tako da sam toliko motivisan da je čak ni čaj njega ne bi isprečio. Tako da ga ja jurim kolima oko dvorane pred utakmicu. Ti vidiš šta ćeš, ja idem na takmičenje, tako da ja ti pomoći ne mogu. Mogu samo da navijam onako iz daljine. Ideš i pucaš tog dana, tako? Ja mislim da da, da je takmičenje tog dana. Imamo i nastup tog dana. No vidi, ja imam jednu bolju ideju da nema nastup. Ona bi mogla neku čeku u dvorani dok lopta leti. Znaš, i to je, ja kapiram da je to formalnost samo. Morat ćeš da nađeš neko drugo rešenje. Da, ovo samo da ti objasnim oko tog tvita, sada imam potrebu, pošto si to spomenula. Nije tvit bio njegov. Neki Baja je tvitovao. Da, da, neko je iskombinovao, on je pevao neku pesmu za koju je i sam posle rekao da ne bi trebao da je peva. I ja sam to retvitovao jer je neko bio složio tebe kako daješ izjavu da navijaš Zvezdu, njega kako to peva, i ja sam se fokusirao na taj video. Onda stvarno, posle kad mi je jedan od grobara, grobari vole inače sa mnom da komuniciraju na Twitteru. Jeli? I onda on okačio to i napisao, uporedio me sa nekom fekalijom, kako ja retitujem nešto gde vređaju reprezentativca. Onda sam ja stvarno bio u fazonu, nisam teo da ga vređam, nego mi je bilo ono, pa ako si reprezentativac, ja navijam za tebe kad igraš za Srbiju, ne možeš pevaš to sad, ti, pusti njih, sve razumem, i ja sam navijač strastveni. Tako da, ali s obzirom da je on, dečko, odmah sutradan to rekao i da sam ja odmah reagovao, da sam to uradio zbog tog videa, mislim da tu nema neke zle krvi, osim što mu ja zaista želim da nema dobru partiju protiv Zvezde. Igra dobro, ušao je u formu, pratim KK Partizan redovno, počeo je da pogađa i nije mi sve jedno pred ovu utakmicu. Znaš kako, ja uvek kažem, ja bih da on bude najbolji, ali da... Ali ne tog dana. Pa nije, onda bude najbolje, ali ne tog dana kad igra protiv nas. Da, ja mislim, to je sport. Ovo mi je već drugi put da sam u ovoj situaciji. On je drugi put kad se vrati u Partizan, tada smo bili zajedno. Tako da zaista mi nije lako, ljudi, razumite me. Ali volim da kažem, kao i u našem sportu, prosto taj dan neka bolji pobedi, jer stvarno su dva kvalitetna tima sa savršenim igračima, treneri su zaista dobri. Ja nisam mogu da objasnim tim navijačima na Twitteru da je za mene, ja sam toliko srećan što moj grad ima dva kluba u Euroligi, što se to desilo prvi put ikada. Zdrava konkurencija je najbolja konkurencija. Što igra dobra košarka u Beogradu trenutno, znaš, to je... Naravno, ja ovo navijam za Zvezdu dok sam živ, bit će tako, ali stvarno mi je drago da imamo dva kluba i da je to na tom nivou. Beograd to zaslužuje, znaš. I tako treba deca da se uče, prvenstveno. I sve to što je Danilo, da kažem, i kasnije iskomentarisao dan posle i sve, to je bilo prvenstveno zbog naše dece. Vrlo je bio cool dan posle, on je bio vrlo cool, stvarno. Prvenstveno zbog naše dece, zbog dece koje dolaze na utakmicu, koje to sve gledaju. Ne želimo da naša buduća deca budu nevaspitana, nekulturna i da ne poštuju protivnika. To je ono što ne smije da... Pa dobro, u sportskoj kući moraju tako da budu
takve poruke da se šalju. U stvari, vaši problemi će da dođu tek kada on završi karijeru, jer vi sada ne možete zajedno da gledate utakmice, tako? Pa ne, da ne gledam. Da, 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 ali to jeste tačno, ali kada Zvezda igra, gleda se u našoj kući i on gleda i komentariše, i ja komentarišem, tako da bude često tu. E, vidiš, ti si rekao za njega da on možda nije dobar, ali vidiš da sam ja rekla da je ipak odličan i tako. Tako da, da. Tenzično. I naravno, mislim, zna se poštovanje pre svega i... Naravno. Ne, ja svakom slučaju njemu odmah da se razumemo, želim mu sve najbolje. Ja mu samo želim da ima loš dan kad igra protiv Zvezde. Ostali dani nek mu budu svemirski, nek daje po 50 koševa, nemam nikakav problem. Tako da je to to. Za kraj sam ostavio ovaj omladinski kamp Bobana Momčilović-Veličković, koji si ti osnovala, mogu tako da kažem, zajedno sa sestrom. Pa, znaš kako, mi smo prošle godine napravili jedan pilot projekat koji je uključivao 25 dece u nekom rasponu od nekih 12-13 godina pa malo do nekih 17-18. I naša ideja jeste da ove godine to, da prosto od prošle godine kada je samo to bio jedan, da kažem, test da vidimo kako će to da se pokaže, da od ove godine to taj kamp nosi Bobanino ime, zato što je Bobana ipak bila je neko ko je to stvarno zaslužio. Znači, zaslužila je kao prijatelj, kao sportista, neko ko je ostavio neizbrisiv trag u svakom smislu. Ona je bila jedan predivan čovek i sve to što se izdešavalo je stvarno ostavilo traga na svima nama. Bobana je preminula inače 2020. godine, samo 3 meseca nakon što je postala prvakinja Evrope. Ona je u 5. mesecu postala prvakinja Evrope. Petom mesecu trudnoće, je postala prvakinja Evrope u Vroclavu. I 3 meseca ili 4 meseca, 3 meseca nakon toga je preminula. Smatram da, hvala tebi prvo što si postavio ovo pitanje, zato što ja volim jako da pričam o njoj. Užasno je to teško sve što se izdešavalo, ali volim da je pomenem, volim da pričam o njoj, zato što na taj način ona nastavlja, da kažem, da živi. Ona je ostavila... Ona je ostavila stvarno jedan veliki trag na meni kao svom prijatelju i bila je jedan veliki deo mog života i čak sam u jednom trenutku, mislim, provodila više vremena sa njom nego sa majkom, nego nisam viđala svoju porodicu toliko koliko sam viđala nju. I volala bih da ovo ostane kao nešto permanentno u Srbiji za decu koje bi sutra trebalo da budu šampioni. Ja bih voljela da iz tog kampa poteknu šampioni. Da li tu ja bih samo da se... Mogu da sam kako da ne, naravno. Kažem da je ostavila zaista, da kažem, legacy, što se kaže, ali ostavila je i sina Vukašina, koji je tu da, nadam se, možda i krene njenim stopama. Tako ali sigurno će mu značiti kada bude to sve video. Tako, ja bih voljela da on kada poraste, da vidi zapravo koliko je njegova majka bila voljen čovek od strane svih nas koji smo je poznavali. Da li je kam za decu koja se već bave streljaštom ili mogu da dolaze i deca koja tek treba se upoznaju sa tim? U prošloj godini je bio u pitanju kamp za decu koja se bave streljaštom. Međutim, kamp je bio apsolutno edukativnog karaktera. Dakle, mi uopšte nismo radili ništa što ima veze sa streljaštom. Dakle, jedan dan smo doveli edukatora koji ih je obučavao kako sigurno da koriste internet, zato što je to stvarno jedna velika opasnost savremenog doba. Jedan dan smo doveli ljudi iz antidoping agencije da im kažu kako treba da se ponašaju u sportu, šta je dozvoljeno, šta nije, odnosno šta nije dozvoljeno i kako da ostanu sigurni i kada počinje sport, kada se sport izbaci neke malo veće zahteve. Imali smo ljude iz Crvenog krsta Srbije koji su doneli 8 onih lutki, pa smo skakali po njima, učili smo kako da dajemo veštačko disanje i kako da radimo. Tako, ja mislim da se Eni zove. Eni, jeste, Eni. S obzirom na to da sam ja jedno zaštitnih lica Crvenog krsta i baš kampanje koje se bavi edukacijom ljudi o davanju i o masaži srca i o davanju veštačkog disanja i svega. Prihvatili su naš poziv, došli su i ono što je najbitnije, mislim, po mom nekom ličnom mišljenju, imali smo devojku koja je, ja mislim da ona ima nekih 25-26 godina, koja je već u proceduri da postane doktor nauka, koja je uspešan sportista, koja je edukovana i koja je došla da im priča zapravo koliko je neophodno edukovanje, odnosno obrazovanje i uporedo sa sportom. Zato što imamo trend
da klinci kada postanu malo uspešni sportisti, vrlo često čak i u periodu srednje škole, jednostavno napuštaju to redovno školovanje i prelaze na vanredno školovanje, što je po mom mišljenju nekom ludost, pogotovo u sportu kao što je streljaštvo. Pridoveli smo devojku koja mi je pričala koliko je neophodno imati kontinuirano obrazovanje, koliko je neophodno usavršavati se u svakom trenutku i koliko je zapravo sport je nešto što danas imaš, sutra možda se povrediš i da više ne budeš u sportu. A obrazovanje je nešto što je neophodno i što traje večno. Zbog čega je... To je pravi kapital u životu. Neophodno kontinuirano obrazovanje, da se ponovim peti put. Nije dobro, ali to je kapital koji ti ostaje zauvek. Nije vezan za karijeru, ne karijeru. Prosto obrazovan čovjek ima više vrata kroz koje može da prođe nego ne obrazovan. Tako je. A kao što sam već rekla, imamo taj trend da kod nas klinci dosta rano ili čak i ne idu na fakultet, ne idu po završetku srednje škole, jednostavno ne biraju da se dalje usavršavaju, već ostaju u sportu. E, mi želimo da na neki način da sugerišemo da postoji druga opcija, odnosno da bi to trebalo da bude primarna opcija, da postoji način kako da se obrazuješ uporedo sa sportom. Dobro, onda očekujem kada dođe vreme za taj kamp da nam javiš kako bismo to najavili i da pomognemo ovoj sve što možemo. Mnogo vam hvala što ste bile moje gošće. Sećam vam put u Minhen. Hvala. Upucajte tamo sve što ima da se upuca, osvojite medalje, norme za olimpijske igre, šta već sve treba. Eto, mi uvek navijamo za vas. Nemamo tribine kad je streljaštvo u pitanju pa da možemo to da pokažemo, ali možda ćemo na olimpijskim igrama u Parizu prelomiti pa se prvi put pojaviti organizovano kao navijačka grupa. Ja se za početak nadam da se nećemo videti za 10 godina opet. Ne. Mi ćemo se ranije odmah posle olimpijskih igara u Parizu. Moram kupim opet haljine. Pa vidim, biš u Parizu, bar si na dobro mesto za kupinu haljine. To je to. Tako da je dobro. Pre svega dobro zdravlje i vama i vašim porodicama. I sve najbolje i da taj osmeh ostane na vašim licima za uvek. Hvala lepo. Pošto imali ovako dve divne dame i uspešne, glupo je da sada dovodim komičare pa da kvarimo epizodu. Tako da ćemo pogledamo rubriku Stigla me pošta i da završavamo za večeras. Hvala, srećno. Hvala. I vreme za rubriku Stigla me pošta. Da vidimo šta je na mesto broj 5. Šta je, da. Mesto broj 4. Užas, užas. Zato ja ne nosim štikle kad cirkam. Mesto broj 3. Mesto broj 2. I mesto broj 1. Poslao je Aleksandar Vojvodić iz Beograda i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Hvala svima koji ste nas gledali, hvala svima generalno što postojimo i što... Kome treba još zahvaliti? Hvala upravi ove televizije, hvala kolegama sa drugih televizija, hvala publici koja dolazi, bendu koji svira, Ani koja peva, snimateljima koji snimaju i najviše hvala čistačicama koje brišu ovaj moj sto. Ne zaboravite, braće i sestre, šta ste rekli, vi? Mislim, nije nosio mikrofon večeras, gospođo, ste gledali epizodu? Gaću. Ne zaboravite, braće i sestre, sami smo krivi za sve što nam se dešava. Vidimo se sutra uveče na istom ovom kanalu. Laku noć, prijetno.